Pozdrav ekipa, kako je, šta se radi? E, danas jedan mali poklon za jednu vrlo bitnu osobu, malu osobu. Ogrlica od Ćilibara za bebe, jel? Veoma lepa ogrlica. Jako mi se svidala i odlučih da i nju nabavim, pa da je poklonim za rođendan koji će u skorije vreme sada dođe, pa ja mislim da će se vrlo, vrlo svideti, verovatno. Jako lepo. Do duše, žuta baš i nije ono boja koja često uzimamo, ali ovdje je baš jako lepa ova ogrlica. I to će stvarno stajati. To i nosit će. Tako da, eto, čisto eto malo uvod, da bude malo jasniji oko čega se ovdje radi. Tako da, evo, pogledajte pa uživajte. Kao što rekoh, čuvajte se od ovoga zla. Lajkujte, šerujte i odgledajte ovaj video, pa za koji dan opet neki novi ćemo snimiti.